Kako si došao do ovog posla? Pa, upoznala sam trans devojke koje su se bavile tim poslom. Upoznale smo se jer smo se prepoznale i onda su me one pitale kako to da ja ne radim na oglasu. Nisam ni razumela šta mi kaže, šta mi kažu. One su već godinama radile. Bavile se prodajom seks usluga. Kako smo nastavile druženje, tako sam ja sve više o tome razmišljala kako bi to bilo kad bih se ja bavila tim poslom. Ali sve je bilo svojevoljno. Niti je mene ko bilo šta prisilio, niti me naterao, niti mi dao ideju, može ovako, može onako. Sve sam u svojoj glavi smislila da ako sam već donela odluku da bih bilo šta radila, da zaradim novac koji mi je potreban, onda bih probala bukvalno sve, pa čak i taj posao. E sad, naravno, da nisam imala, da se nisam snašla sa ljudima u komunikaciji, u uslugama, u željama, u potrebama, verovatno ne bih ni radila, ali eto. Mislim, ja se lično ne slažem s tim, ali što kaže, čovjeka treba prihvatiti onako kako jeste. Dobro, sa čim se ne slažeš? Pa uopšte da je to neki realan izvor prihoda, mislim, ne realan, nego... Pa dobro. Nije moralan, ajde, ne znam, mislim, ipak ljudi se mnogo, dosta žrtvuju i muče, da kažem, da zarade novac, ali ipak to je mnogo brži način doći do novca, malte ne kao kriminal, jel? Pa, jeste brži i svaka odluka i svako zanimanje nosi određen rizik, tako da možda je brže, ali možda je mnogo i rizičniji od drugih. Pa dobro, da. Ali opet kažem, svako donosi za sebe neku odluku i zna da li mu je to vredno toga ili nije. Ali dobro, prihvatam, u redu je.